Toplo vreme je idealno za vožnju biciklom i mnogi mu daju prednost čak i za odlazak na posao, u školu, u kupovinu. Međutim, iako biciklisti posebno u toku noći treba da nose svetloodbojne prsluke i da imaju svetla na biciklu, većina Staropazovčana kaže da svetlo koristi, ali prsluk u manjoj meri. Obavezno palim samo svetlo, a odelo ne. A prsluk? Prsluk nemam. Što? Svetlo imam. Prsluk ne, a svetla, evo ih u torbi, sad ću da ih nakačem kad se smrači. Prsluk ne. Što? Do duše imam radni, kad idem s posla iz druge, pa mi je, ima one fluorescentne trake, pa onda ne koristim ovaj saobraćaj. Pazim na sve, na sebe i na... Stajem na svaki pešački prelaz, da im, mada imam prednost, ali sam, ima zastupni vozači, što reći. A to mi ne pažio mnogo, bicikle sam ne pažio vozi sredinom druma. Ne idem drumom nikad. Obavezno noću, kasnije kad obavezno i prsluk. Inače, obično samo ovo svetlo. Koliko su biciklisti ugroženi po vama? Mislim da jesu. Mislim da su prilično neodgovorni. Jer retko kad vidim da, mada ima nekad i imaju svetlo, ali retko kad... Znam, jer sam i vozač i znam kako izgleda kad ne vidiš. Još kad su obučeni u crnom, to je strašno. U prethodnom periodu je Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u saradnji sa Agencijom za bezbednost u okviru svojih kampanja delio građanima bezbednostno reflektujuće prsluke i svetla, međutim njihova upotreba zarad lične bezbednosti nije navika i to stručnjaci za saobraćaj prepoznaju kao glavni problem. Jako malo prsluke koriste i to nam je veliki problem. Izlazili smo noću, snimali smo, analizirali. Čak jedno kad policija, kad im ono baš da, tada će koristiti, međutim i za prve krivine oni skinu. Nemamo mi tu svest i tu naviku. A to što vi kažete jako je bitno zbog te uočljivosti, pogotovo noć van naselja, gde nemate ni svetla, ni mnogi drugi stvari, to može da vam sačuva glavu, odnosno život. Dakle, jeste dobra mera i treba da je koristimo. Neprestano se mora raditi na edukaciji i delovati preventivno, naglašavaju nadležni, jer su biciklisti vrlo ranjivi učesnici u saobraćaju. Svojoj bezbednosti moraju doprineti i sami, poštujući pravila, a upotreba svetloodbojnog prsluka i svetla veoma je važna za sigurnu vožnju na dva točka.